Institucija koju smo posetili, gospodin resorni ministar i ja, je institucija koja se brine o starim i nemoćnim licima na teritoriji grada Beograda. Njeni kapaciteti zvanično su 104 lica. Retko, prošle godine je samo jedanput ispunjeno da bude u kapacitetima, inače uglavnom je to daleko više lica. Zimi se to penje na broj od 180. Po sistematizaciji radnih mesta, ovde je sistematizovano 68 radnih mesta, trenutno radi 44 osobe, od toga radi 4 negovateljice, do skora je bilo 6, sada 5 medicinskih sestara i 1 lekar. Ono što želim da kažem je da se zahvalim prvo zaposlenima u instituciji koji rade stvarno samo pregorno. Mogli ste da vidite jedan deo institucije i da se uverite kako oni održavaju higijenu, kako se brinu o ovim starim licima. Pa, ja sam prvo zahvalan Zaštitniku građana na pozivu danas da budemo ovde i mi smo upravo i planirali da dođemo, da to ne bude nešto previše najavljeno, već da dođemo i da vidimo okolnosti prave pod kojima funkcioniše ova ustanova. Ova ustanova je pod ingerencijom grada, ali da vam kažem nije nešto što je izuzetak. Nažalost, postoje ovakve ustanove širom Srbije i mi kao resorno ministarstvo smo tu da damo podršku lokalnim samoupravom upravo da iznađu probleme. Treba da pričamo o ovome i mislim da, kao što je rekao Zaštitnik, nije medijski možda interesantna, ali jeste ideja ovog današnjeg dolaska ovde da upravo otvoreno pričamo o stvarima koje nisu možda nekada i popularne i da kažemo da smo mi tu da pomognemo i kada to nije potrebno da se medijski propagira ili da ima neku medijsku pozitivnu stvar koju može neko da izvuče pozitivno iz svega ovoga, već smo došli da bi se suočili sa problemom. Svakako mi ćemo, kad je u pitanju ovakva ustanova, da ja prvenstveno da vidim sa gradom Beogradom kakvi su njihovi planovi, zatim sa Kancelarijom za javna ulaganja i da vidimo kako možemo na neki način njima da pomognemo kad je u pitanju proširenje kapaciteta. Što se tiče problema njihovog smeštaja, država je, i to je možda, da kažem, jedan način ili mehanizam kako možemo da prebrodimo celu ovu situaciju, jeste da je država ne tako davno potpisala sa privatnim ustanovama mogućnost da se u privatne domove smeste stara lica i sada kada je tu i Zaštitnik građana i kad imamo mehanizam kako oni mogu da dođu brže do svojih dokumenata, mi danas možemo lakše da rešavamo njihove probleme, odnosno da sam i Gradski centar za socijalni rad i sama ustanova apliciraju kod Republike i da se oni budu smešteni, s čime će sebe da rasterete, a njima da trajno reše njihov problem. Mi ćemo nastaviti da radimo i da obilazimo ovakve i slične ustanove po Srbiji i da rešavamo promptno situacije, jer to je svima nama zadatak.